stanimo sad na crtu. Stanimo na crtu. Gotovo biće. Sad ga izazovi. Nemoj brate. Ma joj. Ej jebik. Nisam malo do Draginje. Pa nema šanku, nemo reći, da ja to sam nabio da ste sigurni. Nema šanse. Id malo do gore. A ja sam iz dolinu, sad ću onda pružiti iz dolinu. Obiđi ga kako budeš toga. Nema gore pandura. Krećemo i mi ili? Kreni, šta ćeš? Svirnim.